Organizujemo vašar, nije nam prvi put, jeste to tradicija kao što pišu na društvenim mrežama. Vašar prošli i preprošle godine nije bio isključivo iz zdravstvenih razloga. Bilo nam je važno da ispoštujemo mere i odluke naše države, a ja normalno i da vodimo računa o zdravlju naših građana i to su jedini razlozi zbog kojih prošli i preprošle godine vašara nije bilo. U ovom trenutku nema nikakvih mera, COVID jeste da je u porastu, da je broj obolelih u porastu, ali smatram da do 28. augusta se neće ništa značajnije promeniti, tako da se mi intenzivno pripremamo za vašar. Vašar je na staroj lokaciji, dakle nije tačno da je ta lokacija prodata, da će gore biti nešto drugo, da vašara nema, vašar će biti na staroj lokaciji kod Prisijanskog naselja. Mi radimo pripremu, samo još da dođu prodavci, interesovanja ima, pa ćemo vidjeti, dakle, najvažnije vašara će ove godine biti na staroj lokaciji ako ne dođe do nekih nepredviđenih situacija.